Emo, ljudo, me nabilan mozgo što imam kako stati. Dobro, hvala na pitanju. U ovom videu, trening za dobar početak dana. Probudi se, pokreni se, promijeni se. Šta znači prvo probudi se? Probudio se, znači hajmo trening. Ja treniram, ljudi idu na posao. Trebali su i oni trenirati prije nego što idu na posao. Zato što ću i ja poslije treninga ići na posao. Misliš da se nekog prevari ako nisi trenirao? Šuti. Trening za dobar početak dana. Halo. 10 minuta, ništa ekstremno, 10 puta u stepence gore, dole, ovo, ono, promaši rukom, digni malo koljeno, desno, lijevo, desno, lijevo, gore, dol, gore, dol. I kuća, osvježenje, pojedeš nešto fino, lijepo, kako god si ti zamislio. Mene sam zanima kako si ti zamislio. I onda tek posao počinje. Upalio si motore, osjećaš se gotivno, nešto si odradio. Krv se pokrenula, znaš ti što znači kad se krv pokrene? Spavao si, ba, spavao si, dobra te, bubrez te bole više od spavanja. Kad se probudiš, odmah ideš da se pokreneš. Možeš ti u kući, možeš napolju, možeš u teretani, možeš gdje još, ba. Meni je samo bitno da tebe pokrenem. Pokreni se. Najteži dio treninga ovdje si ilazit ni stepence. Nije sad rješenje ni uzbrdo u stepence stalno. Malo nekad po ravnom. Danas nisam ni sklekove. Jučer sam neke sklekove radio, eto šta, ne moraš svaki dan. Moraš možda ti, možda bi ti trebao. Svaki dan po 3 skleka makar. Po 3 skleka, ih. Najteže ljudima natjerat se da dole legnu i da počnu rast sklekove. Ti kad si već pošao rast sklekove, gotovo je. Znači tu ga lomiš. Lomiš ga tu da kreneš rad. Da se spustiš dole, da te glava zaboli od pritiska, ono joj, znaš kako je kad legneš pa ps, guraj, ps, ps. Kad ustaneš, ps, u glavu ti udari krv, malo ono te baci. To je ljudima najgore. Nemoj to da tebi bude najgore. Najgore se spremiti, izaći, počinje trčat. Ali kad počneš trčat, to je najbolje. Kažem ti, ništa ekstremno, ne trošimo nešta koljena naročito. Malo da se razradi kukovi, malo da krv proradi. Znaš kako se dobro osjećam sad. A tek dan počeo. Znači sam sebi nagodiš da ti dobro dan počne. Moraš trenirat. Nisam trenirao 2 mjeseca. Pa eto, taman još bolje. Sad nešto odradi, a od sutra počne. Počni sad, šta čekaš? Sad poslije klipa ustani koji put, gore dole, gore dole. Samo da se zakašlješ malo, eto. Sam se malo zakašlji se malo, ako ništa. Nešta uradi, ne znam ni ja. Trzni neko ko da ćeš ga šakom upalit, makar to ako ništa. Glavom tam van, gore dole, očima malo, kreni malo očima. Sutra probaj malo istrčat. Par minutica. Evo ti trening 10 minutica i kuća. Dobro za mozak, dobro za tijelo. Dobro za zdravlje, dobro za dušu. Šta je bilo? Samsung BH, halo, misliš da sam zaboravio? Treba mi bolji mobitel, treba mi smartwatch, treba mi muziku da slušam. Halo, dobro, ajde, šuti. Treba trenerki, trenerki za treninga. Dobra mi je duksa, ace. I kendo ace. Al, ha, joj, kažem, eto, da znate. Kupite slika moji, šta je problem? Kuda je meni lako bilo ustat nešto krenjen trčat, ba, boli tebe briga. Šta sam tu ja, budala nekako, ja, boli trening, ja, šuti, ba, ja sam čovjek, ba. Hajmo malo trčat, šta, ustaneš, hajmo malo trčat, i kad jednom shvatiš koliko si glup, a nije ovo puno posla da budeš manje glup. Ja, evo, pokušavam te prevar da odeš trenirat. I uspijeva mi. Što, zato što sam gotivan. Možda ti misliš da nisi gotivan, jesi, ba. Pregotivan si, pregotivna si, pregotivno si, šta god si, gotivno si. Nemoj da ti ko kaže šta, nemoj da ti ko kaže šta. I kad kaže, pogledaj ga u lice i nasmij mu se. Oprosti mu što je glup, jer i ti si glup, šta ćeš, svi smo glupi i sretni. Nije to veze nikakve s treningom. Ti bio glup, bio pametan, bio ovakav, bio onakav, ti trebaš trenirat. Bio debel, bio mršav. Bio, ne znam ja, imao neki možda, jel, neko ima ljudi bez ruki, ima ljudi bez nogi, ali i tu se nešto može odraditi, neki trening. Nemam ja pravo da pričam. Ti ako si tupav, ako imaš sve, ništa ti ne fali, nemaš baš puno pravo da pričaš tim ljudima, jer ti ljudi imaju svoju borbu životnu već težu nego mi, koji smo, eto, tupavi.
ništa ti ne fali, vidiš na oči, čuješ dobro, glava ti, ono, ne boli te kost, ne znam te. Sve ti vrha, znaš šta te boli, bole te bubreze od spavanja, eto šta te boli. Hajde, hajde, hajde te, ne moraš danas, ali sutra. Sutra nešto, pokreni se, ba, pokreni se, halo. Ti znaš najbolje gdje te koći, tu ga od koći. Prvo gore, dole, malo neki aerobik, nešto, da se krv pokreni, lahko ćemo za teretanu bolan. Ti kad si dijete, ti si pokrenut, ne brinem se za tebe. Al poslije ti staneš, poslije ti staneš. Kad prestaneš biti dijete, ti staneš. Aha, tu sam te našao, hajmo te sad pokrenut. Sam si sebe stopirao, ja te pokrećem. Šta ti nije jasno? Sve mi je jasno, to evo ruke. Ja znam da sam sad pokrenuo. A i tebe ćemo, i tebe ćemo. Ako ti je zima, ja sam ti grijač. Ako ti je sparno, ja sam ti klima. Ako si dole, ja te dižem. Ako si gore, ništa, ja te pustim. Šta, gore si, gotivan si. Šta ti mama, ne smijem ti ja pričat, nego dižem dva prsta kad pričam s tobom, jer si gotivan. Gore si, puštam tebe da ti nas digneš. Znači, to sam ti ja. Kad si spor, ubrzavam te. Kad si prebrz u krvini, kočim te, bankina sam ti, šta da radi, moram te spast od tvoje gluposti. Prvo mi psuješ mater, poslije mi kažeš hvala. Nije problem, ja sam takav, svi smo mi taki. Probudi se, pokreni se i promijeni se. I ja sam dobar, ne moram se mijenjati, eto, super, super. Promijeni se nabolje, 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 promijeni se nabolje. Eto, dogovoreno. Pozipoš.